vode prvog reda održava državno vodoprivredno preduzeće, vodotokove drugog lokalne samouprave. Korito Bistrice je u drugoj kategoriji, ali je za njegovo održavanje nadležna država. Kako i zašto? Ono što sam ja uspeo da vidim, pošto naravno i to mene zanimalo, zašto je to tako? U onom objašnjenju piše da je to direktan uliv te reke u Nišavu, da ona na taj način utiče kao sa svojim velikim kapacitetom i protokom vode, utiče direktno na tok reke Nišave i ona je jedan vid zaštićene zone, obložena kamenom. I eto, to su neki razlozi zašto bi javno, Republika Srbija preko svog preduzeća trebala da održava ovo korito dužine 1020 metara, negde od ušća Rogoza i Rasničke reke do uliva u Nišu. Dosadašnje stanje pokazuje neophodnost preventivnih radova na Bistrici svake druge godine, navodi Savov. Sa Srbija vodama su u stalnom kontaktu. Eto, kako to je komunikacija sa vodoprivredom Srbije? Pa, solidna. Znači, solidna jeste, ali to još uvijek nije dovoljno da bi mogli na najbolji mogući način da planiramo te aktivnosti. Ovo je najspornija tačka je Bistrica. Naveli su u onom dopisu da najverovatnije neće moći ove godine da oni to rade. I ovo mi smo napisali njima ponovo, ako opredelite se, ako ne možete, ok, ali dajte nam saglasnost. Saglasnost je lokalna samouprava dobijala i minulih godina i realizovani su radovi na održavanju i ovog vodotoka. Čekaju zeleno svetlo da bi se raspisala javna nabavka za redovno održavanje ovog, ali i drugih poteza predviđenih planom za 2023. kod Držine i na Rasničkoj reci. A ideja je da umesto Bistrice državno preduzeće realizuje druge radove. Usmeno ćemo im reći, ajde, ovaj, ako vi u toj protivrednosti, a sad da li je 2,5, 2,700, ne znam toliko, procenjenu vrednost ovih radova. Dajte da vidimo tokom godine, da mi vidimo još neke kritične tačke koje bismo radili umjesto Bistrice. Da vidimo da oni to odrade i da to bude eto, neka njihova obaveza gde bi oni radili. Mi već imamo neke rezervne varijante, ali evo, ajde neka vidimo, da vidimo ona poljoprivredna zemljišta u Bariči Fliku. Treba to da se cedi, treba da se zaštiti taj prostor. Nisu u opasnosti ljudski život, ali to je ogromno poljoprivredno zemljište i zaista treba uraditi puno toga. Da su kritične tačke i zaista kritične po pitanju bezbednosti građana, imovine i infrastrukture prilikom većih padavina videlo se i tokom prvih ovogodišnjih kalendarski prolećnih kiša. Među tim tačkama su i Kosturska reka i kanal Rogoz.